Alarm na prvi ton. Četvrtkom u jedan. Dragi slušalci, velika mi je čast i zadovoljstvo stvarno da pričam sa ovim sledećim gostom koji mnogo zna o muzici i ima veliku ljubav prema muzici, tako da očekujemo što šta zanimljivo. Evo ga, spreman je u vrućoj stolici. Kažu da je pola onako muzičar poznati, pola muzička enciklopedija i pola čovek, što znači, eto, jedan i po, otprilike, čovek i po, što bi rekli, Dejan Cukić. Dejan, dobro. Dobrodošao. Pozdrav svim slušalcima Rock Radija, bolje vas našao. Bolje nas našao, bolje se mi našli i veliko mi je zadovoljstvo zaista što si ovde, stvarno si muzička enciklopedija. Dobro, pusti ti to, enciklopedija. Ne volim ja, to znači, meni je taj izraz muzička enciklopedija i čovek enciklopedija uvijek asocijacija na one neke skolastičare. Znaš, oni koliko sve znaju o svemu, ali čekaj malo, gde je tu muzika? Ja sam zaljubljenik u muziku, ja volim. I volim tu svoju strast prema muzici da delim. I eto, zahvalan sam Bogu ili nekoj sili ili čemu god, što god da nas drži na ovoj planeti, što mi je omogućilo da čitav svoj život provedem radeći stvari koje su direktno vezane za muziku. Bilo i u koje su, na kraju se svode upravo na ovo što sam malo pre rekao, na deljenje strasti prema muzici. Da li je to direktno ono vrištanje na ljude Sabine ili je pisanje pesama ili je pisanje o nekim stvarima koje volim ili prevođenje knjige, što sam radio poslednjih 15 godina, ili radio emisija koju imam zadnje 3 godine. To je za mene uvijek deo jedne iste priče. Neka ja volim neku muziku i volim da to delim sa ljudima. Nisam od onih koji kao proliš bend i onda kad vidiš da još dvoje ljudi zna za njega, kao ja ne volim ih više. Znaš, da. Ja bih volio kad mi se nešto svidi da to svi čuju. Pa da se mi bacimo na posao, što bi rekli. Ajde. Ono što mene zanima je, znam da je teško, znam da vam svima zagorčavam život kad vas pitam koje su to tri omiljena albuma, kako da. Tri čoveče. Jest. Ali eto, nekako smo uspeli, nadam se, da iskopamo to iz tvoje diskografije. Tako, uz fus notu. To je jedan koji mora da bude i koji bi vjerojatno bio u svakom izvlačenju, a onda su druga dva koja bi možda sutra bila neka druga dva i tako dalje. Ali svejedno, mislim da je dosta slikovito ovo što ćemo pričati danas. Ok, koji je to prvi album? Koji album stavljaš na prvo mesto? I sad ljudi verovatno očekuju neki odgovor od tebe i dobit će ga, naravno, jer ste vi to tražili. Ali stvarno, šalu na stranu, koji je to tebi omiljeni album i dalje ti gulica taj muzički mozak? Da, pa to je Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band Beatlesa. To je prvi album koji sam uopšte, prvi put da sam imao album u rukama. Kad si ga imao u rukama. Da. Imao sam to je bilo za moj osmi rođendan. Znači, dobio sam kao poklon za osmi rođendan. Mama se napravila veliku životnu grešku i kupila. Kao, vidiš, to je zanimljivo, on voli Beatles-e, a ovo je nekad kao šareno, pa neki ljudi tu razni, pa mora da je to, baš je lepo za rođendan, evo. Kada ovi stručnjaci analiziraju danas opus Beatlesa, obično, čak ima više sad ovih koji kažu Revolver je najbolji album, pa kao, ne, Rubber Soul je prekretnica, pa imaš ovih koji kažu beli album, ali za mene taj Sgt. Pepper ostao to što jeste. Jeste kultni, stvarno. Da, pa to je ja obožam naravno i sve ove ostale, Abbey Road, verovatno, jedan od onih koji bi sigurno, ali ne, u stvari to je toliko savršena karijera da je nemoguće slažem se, da ili fenomen što je nešto je možda prekinuta kad je trebalo i naročito sam zahvalan Peteru Jacksonu i njegovoj ekipi na ovom dokumentarcu. Da ne pričam da, ajde, oni su Lennon i McCartney, oni su uvek kao radili zajedno, ali George Harrison... Veliki sam fan i Harrisona i njegovog sviranja gitare zapravo. Da, fenomenal. Mislim, Harrison je jedan izuzetan autor i to je hemija, ta njihova... Ringo, da ne spominjemo, da. Mogu sad da pola sata ti pričam o Ringu. Da, verujem, kao i svaki bubnjar ikada, ja mislim. Kao vrlo retki bubnjari. Ringo koji sedi sve vreme. Znaš, bubnjar na probama, pa znaju ljudi koji slušaju ovo, možda ima onih iz bendova. Najveći problem na probi ti je što ne možeš da smiriš bubnjara, jer ti bi da središ harmoniju, da ono kao, e, čekaj, hoćemo ovde ovo, ono i du, du, pa, pa, du, da, du, du. To se stane malo. Ringo sedi kao Buda i sluša pesmu.
I samo se u jednom trenutku pojavi sa nečim potpuno genijalnim, što je... Pojavio se u... Jel Hey Jude bio kada je navodno otišao do toaleta pa je upao čovek kasnije u pesmu? Da, ali njegove patene, ja uvijek kažem, i to mi je drago što sam posle čuo neke bubnjare, 20 godina pošto sam ja to počeo pričam ljudima kako to ponavljaju neki veliki svetski bubnjari hvaleći Ringa, ti skineš sve instrumente i vokali, sve, ostaviš samo bubanj na snimku i znaš da je to ta pesma. Što je fascinantno u vezi njega i John Bonama iz Cepelina. Ja mislim, ne znam trećeg bubnjara koji to može da uradi. Da, Bonama svako. Inače Ringo obožavao Bonama i obrnuto. Kaže, jedino nisam voleo što on kad me vidi, zatrči se, digne me i baci me u bazen. Nije čudo, verujem, stvarno. Kažem, Beatlesi, taj film, vrlo sam zahvalan jer se vidi koliko se oni voleli do kraja. Bez obzira, rastali su jer je to bilo prirodno i zato je ta karijera tako savršena. Rastali su zbog poslovnih problema koje su ovi trojica uvalili ceo bend uzevši Alana Kleina, menadžera, pa su u stvari svi zajedno spašani financijski time što ih je Paul tužio i zaustavio tom tužbom čitav proces. Inače bi im ovaj preuzeo katalog kao što je preuzeo Stonesima. I na kraju sam zaključio njihova tajna i zašto ih volimo dan danas, jer su bili dobri ljudi. Pravo da ti kažem, uživanje mi je da te slušam stvarno kako pričaš o Beatlesima, neću ništa da dodam, jer ću možda i da pogrešim. Malo imam tremu, moram da ti priznam. Ali kad već pričamo, evo, odabrali smo Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Da. Šta ćeš da nam pustiš, koju pesmu? Pustit ću pesmu koja tako mi zvoni telefona. Dobro. Ona nije jedna od ovih prvih na koje pomisle ljudi. Getting Better iz dva razloga, tako mi zvoni telefon, a drugo, to je jedna pesma koja savršeno ilustruje tu saradnju Lennona i McCartneya, bazično McCartneyeva pesma, tako, ali sa puno Lennonovog upliva i tekstova, jedna čitava strofa, u stvari ono razlog zašto su njega optuživali da je kao tuko svoju prvu ženu, što ona kaže budalašta. Getting Better ima taj fantastični refren u kome McCartney peva sve je bolje svakog dana, a onda se čuje prateći glas John Lennona koji kaže gore nije ni moglo. Tako je to, ta hemija njihove, ovaj cinik, ovaj večito pozitivan i te dve različite ličnosti, a beskreno talentovani jedan i drugi su stvorili taj opus kome se divimo. Koji je to album koji si danas rešio da staviš na drugo mesto? Jeste, Beatlesi, dakle, to je nešto što sam 60-ih, kao osmogodišnji klinac popio. Onda je, naravno, usledila faza 70-ih i koja je ona možda i najbitnija u razvoju nečijeg muzičkog ukusa. To je ono što kao tinejdžer počneš da piješ. Tako da u to vreme sam ja, naravno, nekim prirodnim sledom posle Beatlesa i Stonesa išao ka Zeppelin i Deep Purple. Naš prvi koncert koji sam gledao u životu ovde u Pioniru, 75. su bili Deep Purple, taj neki blues rock britanski, Paul Rodgers je bio moj prvi idol, grupa Free. Moj prvi bend je svirao samo ono Free, tako da je to bio jaka struja, ali s druge strane sam se navukao na harmonije pevačke, uvijek sam volao to, te neke kalifornijske ekipe, odnosno Crosby, Stills, Nash & Young su bili prvi koji su navukli. Dobro. I onda nekako dođoh do njihove, koji se zabavljala sa Crosbyjem, Stillsom, Nashom i Youngom, možda ne tim redom, šalim se, bila je najviše sa Graham Nashom, a to je Joni Mitchell. I krenem polako da otkrivam to i otkrivam jedan potpuno neverovatan kosmos. Nisam bio jedini, jer u tom trenutku upravo neki od naših heroja i tadašnjih, a i kasnijih, kao što su Led Zeppelin, kao što su Jim Page i Robert Plant su i posvetili ove pesme neke. Dobro. Prince je bio obožavac, ona pričala kako se seća klinca koji u Minneapolisu sedi uvek u prvom redu na koncertima i kako gleda. Joni Mitchell je čudo, rekao ti malo pre van studija, ona da je muško, ona bi sad bila onako isklesana u onoj steni tamo zajedno sa Dylanom, Stonesima, Beatlesima i s Hendrixom i svima kojima sedimo, ali naša civilizacija ima taj jedan odnos prema ženama koji ne želimo da
ni da priznamo, ali on jeste takav da čak i dan danas ono najviše žena to nekad bude slatka da ima bubs, mm-hmm. jel, i da ovaj autorke te, a ona je bila neverovatan autor. Znači, mislim da si malo u pravu, da. Mislim da recimo kada su u pitanju tekstovi može da se apsolutno poredi sa Dylanom i Cohenom i da to recimo to je neki triumvirat tekstopisaca koji su ovaj na vrhu, ona spada u tu rečenicu zajedno sa Bob Dylanom i Leonardom Cohenom, ali je mnogo veći muzičar. Pričamo o albumu Hegira ili dolazimo lagano do njega. Znači, dobro. Blue je bio prvi njen album koji je zaista osvojio onako kritiku i publiku. To su bile toliko iskrene pesme da je ovaj, i to je ta pesnička strana otišla, ali ona nije htjela se zadrži na tome, nego je nastavila pre svega svoj muzički razvoj. Ona je muzički uvijek bila zanimljivija od svih, zato što je em svirala klavir, em svirala gitaru, ali nikada u ovom običnom štimu. I krenula da sarađuje sa džez muzičarima i to je prelom, mislim, bio je i prethodni albumi su krenuli u tom pravcu gdje je sarađivala sa saksofonistom Tom Scottom, ali za mene taj Hijra ili Heira, kako se ovaj piše, je Fenu Kahadžiluk, u stvari bismo mi rekli, jedna on the road ploča gdje ima malo, nema klavirskih pesama njenih, nego su sve napisane na gitari jer je ovaj putovala kroz Ameriku sa svojom gitarom. Dobro. Tako da je Johnny tu krenula u saradnju sa, na tom albumu sviraju Pat Metheny recimo i Pastorius. Donna Lewis, a da, naravno, kao ključni saradnik se pojavljuje Jaco Pastorius, basista. Mislim, kako da je, za njegov showcase, što bi se rekao, koliko su albumi Weather Report iz tog vremena, toliko je možda upravo i ovaj album. Album Hijra meni mnogo znači, on je bio to, čuo sam ga kad sam imao tako 17-18 godina, bio je strašno zgodan, je dugačak. Znaš, ono, dovedeš devojku u kući i ja nisam imao kasetofon. Ne mora se okreće ploča, tako. Ne mora. Da. Ali, slušamo s albuma Hijra pesmu koja se zove Coyote ili ti Kojot. Dobro. Navodno posvećena Samu Shepardu. Mm-hmm. Velikom švaleru koji se pridružio turneji, Dylanovoj turneji na kojoj je bila i Johnny Mitchell u jednom trenutku. I to, ako kreneš da muvaš Johnny Mitchell, završiš kao Kojotu na njih. Eto, sada znamo i to. Da, hvala ti puno inače za preporuku ovog albuma, jer ja nisam imao pojma, ne znam kako je ovo prošlo nekako pored mene. Pa muški šovinizam, da. Pa nije, stvarno volim razne pevačice. Veliki sam fan Whitney Houston između ostalog, ali za ovo remek delo nisam znao, a dve pesme je bilo dovoljno da mi bude jasno o čemu se radi. Sad ćeš da čuješ i treću. A treća se zove? Coyote. Reci mi, koji je to album na trećem mestu danas? Ajde odmah da se ogradimo, znam, teško je. Da. Šta si to danas stavio na treće mesto? Pa kako je krenulo nešto kronološki, Beatlesi pa Johnny koja je to 70. Dobro. Onda neki taj prelaz u stvari na vreme kada sam već počeo da se bavim muzikom profesionalno i da slušam muziku malo na drugačiji način. Što mi je onako malo i žao. Ono što mi je, znaš, kad provedeš toliko vremena u studiju za snimanje, koliko sam ja za ovih 40 nešto godina, koliko se muvam po raznim studijima prošao, onda, znaš, postanu neke stvari, počneš da obraćaš pažnju u snimku nekom na šta svira bubanj, šta je basa, šta je odveno. Znaš, žalim za vremenom kada sam to slušao kao neku magiju i u kojoj se dešava. Razumem te, ja se i dalje trudim, ali baš se trudim da slušam kao da ne znam ništa o tome. Jer, znaš, nije to analiza, analitičar, reč, nije uopšte čudno što prva četiri slova su zajedno sa jednim... Dobro, da. Okay. I moje slušanje muzike je bilo vezano u to vreme za neku muziku koja je predstavljala novi talas i... Novi val. Ovaj, da, i tako dalje, ali tu naravno i Clash, i Pistols, normalno, i XTC, njih sam jako voleo, i
razni bendovi tog vremena. Međutim, bend koji nekako sadrža u sebi, i bili su deo Novog talasa, malte ne, te neke punk scene njujorške iz 70-ih, ali su se razvijali u nekom pravcu koji je meni prijao, jer sam u to vreme počeo malo da se više ložim preko Stevie Wondera, pre svega, i na soul muziku, na crni zvuk, na te gipke ritmove. Ja sam uvek volao da igram, i onda mi to, kad te nešto pokreće na igru, onda je to... Eto, ne bi samo da pevaš, nego da, i da igraš. Volim, da. I tako da je Talking Heads su bili bend koji je ono prosto kroz njihov razvoj neki sam ja prepoznao nešto što je meni blisko. I Talking Heads su ostali jedan od meni najdražih bendova svih vremena. Jesu specifičan bend, da. Mnogo eksperimenata u muzici. Jeste, i to je bilo ono kad se pojavio ta Remaining Light koji su radili sa Brian Inom. Na što se nešto dešava onako malo što te začudi, što nije bilo uobičajeno za to vreme u kome se svodila stvar na jednostavnost, ono praštave gitare i tako dalje. I tu je bilo sve što meni treba, ono gipki igrački ritmovi, jednostavna svirka, ali opet zanimljiva. Adrian Ballou, koga sam ja kao fanatik Franka Zappe znao kao gitaristu, je tu dao neki svoj doprinos, pa mi je to bilo interesantno. Tako da je čitav koncept Talking Heads, a pogotovo ličnost Davida Byrna, koji je onako, znaš, kao pravi lik, ono kao... To je Štreber na bini, znaš. Da, to je glasnogovornik svih Štrebera odjednom. Da, jeste, znaš. Dobro, svakako pronašao si se u ovom albumu Talking Heads-a. Jako je zanimljivo, bar meni, to što 80. jesu bile more is more, ili ti više je više, daj svega, da li je to sprej u kosi ili produkcija koja je neverovatna i svega ima. 80. su imale odličnih pesama, da, fenomenalnih. Ali gadne frizure i nisam nevin ni ja, nisam imao baš onu futbalerku totalno, ali ne, skoro. Ne, sreća slika nema ovdje, na radiju smo. Ali, ali produkcija bila grozna, to je, ja krivim ludilo bubnjara, zato jer su bubnjari toliko ludi da su se ljudi oduševili kad su počeli ritam mašine ja više volim zapravo klavijature i celu pojavu sinta 80-ih. Ono što se meni sviđa kod Talking Heads-a je to što ta muzička salata koju su oni napravili ima odlične sastojke. Ima tu i moderne muzike, ima i Afrike, ima i moderne belačke muzike i rock'n'rolla. Tako da to što su uradili je fenomenalno. Gomila jednostavnih delova su napravili jednu vrlo zabavnu građevinu. Tako, posle samo bas Tineva ima to u pesmi koju ćemo pustiti, naravno sa albuma Remaining Light, a to je Once in a Lifetime, jedan od najvećih hitova. Ikada. Ono celu pesmu. Dun, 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 dun. I cela pesma leži na tome, ali to potpuno fenomenalno. Te pravilno raspoređene, znaš, ne bi to koliko nota sviraš, ali da budu dobro raspoređene. To je ono što kažu, neko može da iskoristi tri reči i kaže nešto što je neko rekao na pet stranica, samo ako ume. Je li to kritike na moj račun što su ovoliko raspričane? Ne, tamano, zato smo te zvali, čovječ. Ovi moji iz benda, kad negdje krenemo na svirku, je sad tonska proba i sad tu neki lokalni ljudi koji bi hteli popričaju nešto sa mnom. Ovi običnih upozorika, ništa ne, Beatles-a i NBA ligu i Beatles-a ne, ali kao zove. Nemoj da kažeš Beatles-i, da stvorit će se Dejan Subotić. Dejane, hvala ti puno, uživao sam, nadam se i slušalci u ovom tvom odabiru, odličan odabir. Da. Nismo ništa manje ni očekivali. Da, za danas je bio takav. Za danas je bio takav, tako da moram da ti se zahvalim i moram da te pitam šta ti to kuvaš u svojoj muzičkoj kuhinji. Šta radiš ovih dana, osim što si prilično zauzet i vodiš i svoju emisiju? Da, pa dobro, to je jednom nedeljno, tako da, što znači dva dana nešto. Sam zauzet oko emisije, ali dok je pripremim i dok je realizujem. Dobro. Da, imam nekoliko različitih ideja, igram se sa nekim idejama. Dosta depresivno na mene uticala korona, pogotovo što nas je presekla sa posle objavljivanja albuma Ulica bez brojeva, koga mi je jako stalo, ali prosto nema, kad nešto jednom presečeš, onda je teško ga dizati, tako da evo sad čeprkam po nekim novim stvarima, pa vidjet ćemo u kom će to pravcu da se razvije.
Dobro, nadamo se svi da ćemo uskoro da čujemo nešto. I hvala ti puno, ja ti želim svako hvala dobro, tebi. Stvarno mi je bilo zadovoljstvo. Uživajte uz dobru muziku, nadam se da nam muzika donosi malo lepih stvari u lošim vremenima. To je čitava ideja svega ovog i mislim da smo danas to uspeli, a i ti ovim odabirom. Hvala ti puno hvala i tebi. Svako dobro. Hvala, čao. Ljubav na prvi ton, četvrtkom u 1.